Dobro jutro, poštovani gledalci, još jednom sa nama u studiju ovog jutra je Žaklina Nedeljković, medicinska sestra i diplomirani zdravstveni menadžer, je li tako? Da, menadžer u zdravstvu. Vi ste osnivač i ambulante za zdravstvenu negu koja se zove mobilna sestra. Recite nam nešto više, kako se javila ideja za pokretanjem takve ambulante? Ideja za pokretanjem ambulante se javila u mom životu posle jednog malo nemilog događaja. Na jednom letovanju na moru ušla sam u vodu, nagazila na kamen i polomila prst na nozi. Iza toga je sledila jedna imobilizacija u kućnim uslovima u trajanju od 2 meseca, koja mi je u tom momentu dozvolila da malo zbiljnije razmislim o svom statusu, svojim željama, svojim potrebama, svom radnom iskustvu, o tome šta želim nadalje da radim, jer praktično u nekoj 45. i 6. godini po sadašnjem stanju vi morate još neki 20-ak da radite, praktično do penzije koja je negde u 65. godini, što bi značilo da ste negde na pola radnog veka. I to neko nagomilano znanje i iskustvo u tadašnjem poslu koji sam radila prevazilazilo je potrebe radnog mesta. I ja sam to želela da zaokružim, upotpunim i praktično otvorim nešto svoje, čime bi se praktično trajno bavila, odnosno do kraja tog svog radnog veka i zaslužene penzije. Tako da sam lično osetila šta znači biti zavistan od tuđe pomoći u kućnim uslovima, kada postoji neki zdravstveni problem koji vas ograničava u tom nekom svakodnevnom funkcionisanju. I prosto rodila se ideja za otvaranjem ambulante pod tim jednom malo specifičnim nazivom mobilna sestra, koji je sam asocijacija na ono što radim i čime se bavim. Da, i vi ste stavili patent, kažemo tako, na taj naziv? Jeste. Ta moja ideja i stvari moja neka želja je bila da naziv mobilna sestra zameni nazive terenska služba i patronaža. I u tom nekom poslovnom duhu, razmišljajući kako da to bude ekskluzivno, došla sam do ideje da zaštitim taj naziv u Zavodu za zaštitu intelektualne svojine, što sam i učinila. S obzirom da su to neke velike investicije na samom početku poslovanja, to malo nije ni dobilo onako neku veliku podršku, svi su smatrali da to praktično nije potrebno, kao zašto to radim. Međutim, vreme je pokazalo da sam bila u pravu, jer ljudi su vrlo brzo počeli da kopiraju moju ideju, pa sam morala malo i sa neke pravne strane da se angažujem, da se taj naziv ne bi zloupotrebljavao u lične svrhe, jer mislim to je prosto naziv firme. Da kažemo nešto o vašim uslugama. Vi pružate pomoć svakome kome je pomoć potrebna, da li su to deca, odrasli, stare osobe, bez obzira na njihovo stanje, dakle i godine. Ja sam jedno vreme govorila da mi pružamo usluge od rođenja pa do duboke starosti, da kažem i do kraja života. Međutim, sve češće imam potrebe za uslugama u kućnim uslovima kod mladih žena koje van telesnom oplodnjom dolaze do potomstva, pa sam to malo preinačila u i pre rođenja. Tako da moji korisnici su praktično i trudnice, i novorođenčadi, i majke porođene, operisani ljudi, stari, bolesni ljudi posle hiruških intervencija u kućnim uslovima. Praktično jedan širok dijapazon svih uzrasta. Koliko je zapravo veliki kvalitet vaših usluga govori i činjenica da ste za kratko vreme, tačnije za 6 nedelja, pomogli jednoj starijoj osobi da, odnosno spasli ste od amputacije noge, je li tako? Jeste. Pa to je bio jedan moment gde sam zaista imala priliku da neke tradicionalne stvari u hirurgiji i u previjenju ne daju rezultate i da primjena nekih savremenih obloga za zarastanje rana zaista da jedno dobro rešenje koje rezultira time da praktično spasete čoveka od jedne vrlo ozbiljne stvari u životu, od rane koje mogla da se pretvori u veliki problem i da dovede do infekcije kostiju i amputacije. Tako da ono što je bitno u ovom poslu je zaista da morate da pratite te nove trendove. Medicina se vrlo ubrzano razvija i morate da stičete znanja, znači praktično da se edukujete u tim pravcima inovacije u medicini. Vi sarađujete i sa velikim brojem ustanova, je li tako? Medicinskih ustanova gde možete da povežete, je li tako, vaše pacijente, da ih usmerite tačnije ka drugim? Jeste. Ja ono što kažem, ja sam po zanimanju medicinska sestra, a po obrazovanju diplomirani zdravstveni menadžer ili sestra sa fakultetom.
i moja potreba je da ljudima na svaki način, u svakoj situaciji u kojoj se nađu i imaju potrebu za uslugom bilo lekara, bilo sanitetskog prevoza, bilo neke medicinske dijagnostike kod kuće, da imam način da ih usmerim na mesta gde to mogu da urade. I to je zaista dobrodošlo mnogima, jer nisu prepušteni sami sebi da traže po internetu, da gledaju, da se snalaze, nego se prosto obrate za pomoć i vrlo brzo dobiju savet, pomoć, informaciju gde i kako da reše zatečenu situaciju vezanu za zdravlje u kući. A kako izgleda u stvari jedan vaš dan? Eto, da li su ljudi uopšte usvojili da postoji takva jedna mobilna sestra koja može uvek tu da im se nađe pri ruci ukoliko ne mogu da se obrate drugim zdravstvenim? Pa, s obzirom da ove godine zaokružujemo 3 godine postojanja i ulazimo u 4., na početku je bilo reakcija tipa jao, ja ovo nisam čula, ovo je odlična ideja. Sad već dolazim do toga, pa videli smo vas u novinama, pa videli smo vas na televiziji, pa mi smo propratili to što vi radite. Tako da polako to postaje nešto prepoznatljivo, praktično prepoznatljivo. Da, zbog ove moje roze kose i brenda. Da, čuo sam da vas zovu Pink Lady. Jeste, jeste. I da vam je cijela ambulanta ljubičaste boje. Roze. Roze. Roze, pa tako nekako do tog brandinga se došlo spontano. I vremenom moji korisnici su mi nadenuli nazivak osim Pink Lady i dama sa osmehom koji leči. O, to je baš lepo. Vi ste i dobitnica, moramo i to da pomenemo, dobitnica priznanja Cvet uspeha za ženu zmaja koju dodeljuje Udruženje poslovnih žena Srbije. 26 kandidatkinja je bilo u konkurenciji. Jeste. A vi ste dobili. Pa konkurencija je bila prilično jaka i Udruženje poslovnih žena jednom godišnje dodeljuje nagradu Cvet uspeha za ženu zmaja, gde se praktično prijavljaju uspešne poslovne žene sa teritorije cele Srbije. Tako da sam ja smatrala da ta moja inovacija i to da medicinska sestra samostalno vodi sobstvenu ambulantu nekako zaslužuje i neko društveno priznanje. Naravno, prijavila sam se, kandidovala sam se i te najuspešnije poslovne žene su u stvari prepoznale tu inicijativu koju ja sam pokrenula i eto, nagradila me tim jednim divnim priznanjem Cvetom uspeha za ženu zmaja 2016. godine. Svaka čast još jednom. Recite mi samo, pošto imate dosta usluga, šta je nešto što smatrate da je građanima najviše potrebno ili što možete sada da im ukažete zašto mogu da vam se najpre obrate? Pa, znate kako, kada recimo stariji član porodice oboli ili dođe do nekog iznenadnog problema sa zdravstvenim stanjem bake, deke, mame, tate u nekom visokom zdravstvenom uzrastu 80-90 godina, najčešće su to situacije kada iznenada dođe do infarkta, do moždanog udara, do nekog pada i preloma i mobilizacije. I onda mi se vrlo često obraćaju i što najčešće radim, znači pozovu me da pogledamo situaciju u kojoj se nalaze, obradimo tu medicinsku dokumentaciju i napravimo jedan plan i proces nege te osobe u kućnim uslovima, koje praktično podrazumeva način na koji će ležati u postelji, da li je postelja adekvatna, da li trebaju neka određena sredstva za preventivu rana od ležanja da se uredi, na koji način ćemo negovati kožu, kako ćemo se brinuti o higijeni, na koji način ćemo dobaviti lekove potrebno, obratiti se nekim službama za daljnu pomoć, da li su tu nastavci terapije u obliku infuzije, injekcija. I to je ono što je u stvari početak neke saradnje i tog kućnog lečenja u uslovima kada porodica jednostavno, kada nisu zdravstvene struke, ne može da se snađe. I za kraj nam recite, da li imate u planu osnivanje još ovakvih nekih, budući da ste vi sama, je li tako, sami radite u vašoj ambulanti? Jeste. Ja se nadam da ću do kraja godine malo proširiti prostor u kome se nalazim. Pa mi je plan proširivanje tima i ujedno i kada ambulanta bude zakonski ispunila uslov 5 godina postojanja, mislim da ću pokrenuti jednu vrstu edukacije upravo na te teme kada ljudima treba pomoć u kući, na koji način da najbezbolnije prođu kroz to.
Hvala vam puno što ste bili u našem jutarnjem programu i nadam se da će gledalci uspeti da prepoznaju vama pouzdanu osobu koja može da im pruži pravu pomoć. Hvala vam još jednom. Hvala i vama. A mi nastavljamo sa jutarnjim programom.